Na član 2. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Živković i dr Vladimir Pavićević.Vlada i Odbor za privredu, regionalni razvoj, trgovinu, turizam i energetiku nisu prihvatili amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom.Vladimir Pavićević. Dame i gospodo, poštovana predsednice Narodne skupštine, Vlada Srbije predložila je Narodnoj skupštini da odbije i naš drugi amandman na član 2 ovog predloga zakona o privatizaciji. Ja sam pažljivo pročitao obrazloženje vlade na osnovu kojeg predlaže Narodnoj skupštini da odbije naš amandman i čitajući to obrazloženje zaključio sam tri dodatne stvari. Jedno je da vlada Narodnoj skupštini ovim predlogom zakona predlaže da se degradira Ustavni sud Srbije. I usvajanjem ovog predloga zakona o izmeni zakona o privatizaciji, Narodna skupština će da učestvuje u degradiranju Ustavnog suda. Druga stvar koju sam zaključio čitajući pažljivo ovo obrazloženje je sledeća. Ova vlada, koliko sam ja razumeo, predlaže da se danas usvajanjem ovog predloga zakona krši Ustav na sličan, ne identičan, ali na sličan način kao što je to već urađeno u decembru 2007. godine, zbog čega je Ustavni sud ovde već intervenisao. I treća stvar, nužno je, i ja mislim to će biti evidentno već danas ili sutra, da se pokrene mehanizam pred Ustavnim sudom za ocenu ustavnosti ovoga zakona kada bude usvojen. Moje ključno pitanje svim ljudima koji nastupaju u ime vlade i u ime skupštinske većine ovde jeste šta će biti osnov za odbranu usvajanja ovog predloga zakona ukoliko i kada Ustavni sud donese odluku da je ovaj zakon neustavan. Kojim će to argumentom, na primjer gospodin Martinović pa i gospodin Selaković, da brani svoju poziciju? Kako će omeriti tada u toj situaciji njihovu odgovornost? Postoji jedna stvar koja je dobra za poštovanje, što skupštinska većina ovaj predlog zakona ne doživljava kao tehnički. Vreme. I to želim ovde naročito da istaknem. Zahvaljujem. Hvala.